situacije definitivno bolja, što se vidi po samom raspoloženju učenika i profesora. Nema više one stegnutosti, ono, straha, neizvesnosti. Znači, po tom pitanju situacije jeste zaista bolja. I nije fraza, u stvari, da ništa ne može da zameni živu reč profesora i nastavnika i učitelja. To je živa istina. Da je ipak sada bolje ovaj kombinovani metod rada od onog kada uopšte nismo dolazili u školu. Ipak su tu učenici cele nedelje, pa dođu sledeće na vežbama, tako da postoji kontakt, postoji mogućnost da učenik i proveri i da mu se objasni i da se lepo predaje lekcija, tako da je definitivno bolje. Naravno, svi žudimo i čekamo da je taj trenutak kada će biti normalni vid realizacije nastave i nadam se da to bude od 1. septembra. U toliko da čekamo institucije, da li će časovi biti 30, kao sad ili 45 minuta, da li će biti, a nadamo se da neće podeljena grupa i tako dalje, da shodno to je pravimo i rasporede i planove rada, i tako da je bolje. Ono što je interesantno, da učenici, to je zaključak svi u nas, da učenici definitivno nisu, ne vole taj način online rada. Kada je bila redovan način rada, svi su, teću da kajem svi, ali puno dece, pa eto, smetni škola, što mora u školu i tako dalje. Oni su se definitivno želeli škole, možda ne samo tog učenja, ali i društva, i te socijalne komunikacije, i profesora. Tako da kaže, evo, baš zadnjih par meseci je vrlo pozitivna atmosfera u školama.